Ove godine ćemo raditi još ulicu Đure Jakšića u naselju Prčevac, koja je takođe problematična sa slivanjem vode iz visoka. I zaista je asfalt i tamo ruiniran. To smo obišli pre, čini mi se, dve nedelje i ta ulica je uvrštena na spisak za ovu godinu. Takođe će biti prethodno zamenjena vodovodna mreža. Zatim ćemo raditi ulicu Milovana Glišća u naselju Berovačka kapija i krak ulice Stojana Mladenovića odmah pored nje. Biće rađena i veza ulice Omladinskih brigada sa ulicom Hajduk Velika. To je onaj jedan prolaz koji je takođe u lošem stanju i to će biti popravljeno, a naravno nismo zaboravili ni naša sela. Ove godine ćemo asfaltom presvući delove ulice u selima Mali Jovanovac, Gradačnica takođe jedan sokak, biće krenuto da se radi prema selu Rudinje, dakle jedan deo tog putnog pravca, sokak jedan u naselju Nova bolnica, a u planu je i vidjet ćemo da li ćemo to stići ove godine ili sledeće, pošto i tamo treba da sledi zamena vodovodne mreže i ulica, Dugačka ulica Revolucionih sindikata u naselju Đeran, koja je takođe u lošem stanju i čiju smo, da kažem, rekonstrukciju već najavili. Šta je iz kojih sredstava? Ovo iz tekućeg održavanja? Tako je. Dakle, ovo za sela? Program redovnog održavanja je sve ovo što sam pobrojao. 40 miliona dinara je gradsko upravo opredelili ove godine za te namene, a kao što sam rekao, mi smo od prošle godine kroz taj program uvili, da kažemo, jedan podprogram, a to je ovo pojačano održavanje gde praktično preslačimo kompletne manje ulice, delove ulice ili sokake. Mi smo planove usaglasili sa javnim preduzećem Vodovod, dakle u ovim ulicama koje sam pomenuo, odnosno u većem delu tih ulica, radi se najpre zamena vodovodne mreže, nakon toga izvođač radova koji je zabran na tenderu kreće u realizaciju ovih infrastrukturnih projekata, odnosno radova na samom kolovozu. Ovde se kreće od ovoga što ste rekli, ko je prvo sledeće, da narod zna? Pazite, dinamika će biti usaglašavana u hodu, zavisno kažem opet od radova vodovoda. Mi ćemo za ove četiri ulice koje sam pomenuo u gradu čekati da oni naravno završe svoj deo posla. Ove ulice po selima, odnosno puteve ka selima i u selima i ove manje saobraćajnice možemo krenuti malte ne. Računam verovatno krajem juna ili početkom jula u samu realizaciju projekta, ali verujem da ćemo sve ove planove tokom leta i rane jeseni završiti.